Na slovo na slovo, u zdravom telu, zdrav duh i učimo da računamo. Neke su od plesnih tačaka kojima su učenici prvog razreda predstavili školske dane, predmete i obaveze deci iz vrtića Neven i Crvenkapa. Ja igram sa svojim drugarima, pravimo predstavu o jednom danu u školi, mi igramo na velikom odmoru, časove, velike odmore, ponekad i neke predstave. Treba da uči, da vežba, da radi, da se trudi. Pesma se zove Na slovo, na slovo i svako ima svog para, dečak, devojčica i onda igramo što više da čitaju i da uče. Da treba da poštuju učitelje, da treba da slušaju učiteljicu, da prate na času. I da ne zaboravljaju školske pribore. Ja ću da pričam i da igram sa moje odavljenje u kesikeno. Pa da slušam učiteljicu i lepo da se ponaša. Priredba je realizovana kroz interaktivno druženje sa decom. Danas je u našoj školi treća po redu priredba. Pod nazivom Mi smo školarci. Priredbu realizuje odljensko veće naše škole, odljensko veće prvog razreda, učestvuje ceo prvi razred, a cilj ove priredbe i interaktivne radionice je da se mališanima, budućim predškolcima, predstavi kako izgleda škola. U osnovnoj školi 8. septembar priredba će biti organizovana i sutra za decu iz vrtića Lane i Prvomajski cvet.